kameru. Užasno, malo što je. Pa ne, bitno je ako radi on već. Da on radi na... Ko radi, ne boji se gladi. A to ti kaže. Ko radi, ne boji se gladi. Uvati. Užasno, očten. Idu dobro. Baš je ovdje dobar, dobar položaj, ono. Da, ovdje da, taman iza krivine. Ovdje ne iđe neki povećaj. Da, sam naočten. To znači ga vidjeti, ja mislim. A? Pa vidjet ću ga jako, a? Da, vidjet će ga, nego on... Ne kaže ti šta me kaže, gleda. Šta me snimi. I to možda snimiš tamo. Da, sam naočten. A? Vidi, vidi tamo izbane slika je poslije. Vidi, vidi, slika je ovo, već. Sada slika? Ma ne interesuje me to, čovjek. Njega samo ženske interesuje. Užas, naočten. Beograđanke su lepe žene. Evo. A ono što vam kaže, Beograđani su lepi. Pa ti? Njega interesuje, njega interesuje samo muškarci. E, Kale, nešto kažeš? Jedan savjet od mene. E, što će jedan savjet od mene? Kaži, kaži. Namet u glavu, dupo za zid. Je to to. Brajem. Nemoj se zepa, nemoj da okreš leđa.